ratni, mislim, jeste, jel? Ne, prave se torte! Danas ćemo da vidimo ko je bolji u poznavanju igrica. Tu je Đape i on i ja ćemo danas pogađati igrice na osnovu zvuka. Tu su ove dve table koje imamo i na koje... Što si ti to napisao? Srce, ovo je Đape i ovo je moje srce krompir. Ljudi, njemu je ovo srce, ovo! Nije ni čuda što nemaš devojku. Pogledajte moju tablu, bukvalno smo danas Miga i ja kupili i Peđa je seo. Nisam rekao, ko ne bude pogodio zvuk igrice, ješće ljuti sos. Au, brate, na paprike miriš. Ja sam mislio, brate, da se pravi od lubenice. Vama će biti mnogo lakše jer ćete vi imati bluranu igricu iza. Svaki pogodak nosi 5 bodova i pišite obavezno koliko ste bodova imali na kraju klipa. To ovo zna i moja papa. Znači, ovo Peđa, ako ne znaš, a toliko si uložio života u to... Ja ne znam, bre, ja ovo znam, brate, mi e, spravo. Da me pitaju... Ništa, Peđa jede sad ljuti sos. Peđa, što si omaš? GTA 5! Pa joh, šta je? Ovo ti je GTA San Andreas. GTA 5. Sunđer! Ovo je Sunđer, ode. Ti se briše, ne? A ja sam s ove strane napisao novke i znate šta treba Peđa. Đape i srce u obliku krumpira. What? Šta je ovo? Čekaj, čekaj, poznato mi je, vrati mi je mogo. Ajde opet pusti, pusti opet. Brate, ovo prvo mi je poznato i ovaj onda bubanj na kraju mi nije jasan. Znaš li, Peđa? Poznato mi jako, brate, mili... Ja ne mogu... Ja ću da napišem, ja ću da napišem. Skakanje, brate mi je... Ja se iskreno nadam da neću jesti ljuti sos. Nije ovo, ti ovo nije ta igra. Neću, šta me gledate, ne znam. Nije ovo ta igrica, ali... Ajde, ajde okrenemo. Jeste, Peđa je pogodio! To je stavljeno, to je stavljeno! Evo ti iza slike. Jeste, jeste. Ja sam rekao. Aco, sos. Sos kuća. Evo ljudi, da ne mislite da je fake, pomiriši. Nije fake. Lubenica, brate. Sve sam se ufarlo. Ajde, Šmigo, puštaj dalje. Znači, sad mora da pogodim. Kako on ninja. A brate, ne znam. Koliko je poznata igrica, Šmigo? Mnogo. Mnogo? Cepanje. Nije to. Ne, nije to. Kako ja znam šta si ti mislije? Cepanje drveta. Brate, znači, no, tako mi je poznato neki ninja. 3-4 sat. Ja ne mogu da verujem. Što? Aco, podigo si se na toj igrici, ne znaš Counter Strike. To je nož u Counter, udaranje nož. Jo, to, brate, mili. A šta si to? A šta ste prepisao od mene? Ja sam se, ljudi, sada mnogo izblamirao. Ja ne znam kako je moguće, bukvalno se čuje kao ninja. Verujte mi, znate koliko je teško. Opa. Nemoj puno, malo, ali pa sam. Pa toliko sam i ja malo pre. Dobro. Ajde. A ima neka lepinja uz ovo, brate? Ima. 3, 4, sad! Baš je ljuto, a? Ovo si se zacrveljao, brate. Ajde, Šmigo, puštaj dalje. Šta je fiksni telefon, brate? Ovo je fiksni telefon, simulator 2022. Tu je se bukvalno fiksni telefon. Je li igrica poznata, je li se igra, ne kontam? Jedno vreme je bila igrica poznata, sad tu i tamo. Znaju da je ljudi, ali ne igraju toliko. Ja znam! Nemoj da si prepisivo. Ja. Može, 3, 4, 8. 3, 4. Jeste. Jeste. Dvojica. Ja, ne možu kre. Ti znao, Aleksandre. Setio sam se. Samo da ne jedem ljuti sos, znači sve može. Bre, ali ovaj vuče neku sekiru po zidu. Krče, da. Krče. Ovo je neki horor. Ani Peđa, ovo se čuje tata naš, brate, dok spava. Jo, ne znam šta je, brate. Ćao, divlja svinja simulatora, ne znam. Je li bilo poznato, moraš da kaže nešto. I dalje je poznato, ja. Brate, ja moram da razmislim. Mene ovo tera uz neizvjesnost. Brate, ne znaš, ja ću da lupim, brate. Ja ne znaš što sam mu napisao, aj. Ajde. Bravo, tačno. I jeste, nema se pada. Pa kao, ne znam, malo je pustalo. A ko je mog u pitanju? Pa oni seljaci. Peđa je vidio, 100% je gledao iza. Nisam gledao život. Gledao sam iza, nisam vidio. Ko je mogu? Gledao iza, nije vidio. Blaze, brate, iz Nedera, oni što leti sa onim žutim. A, oni što baca ono. Da, brate. Nisam gledao, ne mogu. Daj kašiku, daj kašiku. Nisam, daj kašiku. Ali sad, bra. Daj kašiku. Pogodio je, nebitno.
Francija. Ja bi ovo rekao da je Kanter, ali nije. Kako? A što ti slušaš mene, bratiš? Jao, znam! On prepisao još mi god 7, sad stvarno treba gluki sos. Ajde, tri. Nisam gledao u tvoj tablu, nisam ni pogledao. 3, 4, sad. Ne, ni jedno ni drugo, Valorant je. Valorant? Ali Benja, CSGO je bio malo, bre, kako može CSGO da bude? Ja sam napišao Valorant sa stranom ćošku. Dosta! Isto kao malo, bre. Benja, ali si lud, brate, kao osoba. Ja, onaj Mario, kako se zove? Je li poznata igrica? Baš je stara igrica, ali je znaju i dan dan, bukvalno među prvim igricom. Šta si igrao? Beđa, ajde da ti još kažem. Ajde, da, reci mu najjače i kako se zove, brate, igrica. Ja znam, neću lupo. Evo, kreni se da vidiš. Šani se, Beđa. Beđa, što se okrećeš? Ti što okreći? Volim rame. Okreći tablu. A ne može što to? Jesam pogodio, Šmigo. Da. Jesam. Kako? Daj vam ostašiku. Batsman. Batsman! Ja nisam napisao još, ljudi, to je problem. Sad si puno stavio. Kako sam puno stavio? Jedi. Jedi, Peđa. Ovo je prvi put da on jede, da ja ne jedem. Peđa, jesi spreman? Šta mu? Je li ovo isto neka stara igrica? Da. Brate, mi ne pusti nešto normalno, ljudi. Ja moram da sakrim od Peđa, zato što Peđa prepisao. A brate, ne može pustiti igrice koje zlate. Jaaa. Ja su bolje i do ove stare igrice od noj. Ne znam sako... Mator sam već to je. Ne znam, brate, milijajno. Hoćeš Peđa? Čekaj tas. A što, Aco, ti misliš da ti znaš igricu? Kako može da zna igricu? Čekaj da ovu. Ja ne znam koja igrica. Peđa! Da vidim, Aco. Super Mario. Kako zove igrica? To, raduj se ti iz nas reći. To je Sonic. Ne znam šta je ovo, ljudi. Ajde, daj bre, znao sam šta je Sonic. Ajde, Peđa. Ajde, Peđa, uzdravlje. Ađe, isprti ga dok stane, fej. Mi, što pričaš to? Sećemo se rati u životu. Ajde, Peđa. U, baš je ljuto. A ne, nemoj se jebavati, ja pojel 20 kilo. A Beđa, ti ništa ne pratiš, ja nisam ni stavio usta. Ne, baš me briga, sad će se vratiti u životu. Najveće ovako kad jedete nešto ljuto. Nije problem sad, problem bude posle. Šta? Ja moguće, Šmigo, kako ja mogu da pogodim šta je ovo? Aj opet. Ja mi reci, molim te šta odazim da kažem. Ne bi se mota. Da. Znam, pazi ovo, ako ovo ubodem, a nisam znao CSGO, stvarno treba vam bude sramota, evo, priznaj. Čekaj. Pucanje. Peđa, ne možda pitaš, prate. Pucanje. Jeste, Peđa pogodio. Evo ti slika, kao da ti bavis. Kako nije Fortnite? Pa šta ti radi tamne Fortnite-a na telefon? Što ja gledam? Derađe tamnele sve vreme Fortnite. I što ja gledam u telefon? Pa si pogrešno gledao, brate. Ali Peđa se okrenuo. Nisam se okrenuo, yes. Nije ta bilo. Sve će u životu da ti se vrati. Nećeš uspjeti u životu. Pa videćeš u editu, odkud ja znam. Nećeš uspjeti onda u životu. Drži, znam ovo, kako ne bi znao ovo, brat? Ovo je jedan od najpoznatijih zvukova. Pa koliko više pišeš, brate? Koliko pišeš? Evo napisao je. Jeste. Pogodili smo. Konačno. Ja sam pisao Super Mario, obrisao sam i ti si rekao baka prase, ja rekao napišem prase. Neko. Ratni, mislim, jeste, jel? Ne, prave se torte, kolači! Ajde! Ajde! On je vidio, on je meni napisao! Nisam vidio! Svi ima na kameri! PUBG! I kako to popravo? To ti je ona najdefaultnija pušketina. To je pred 20 godina. Malo sad ljudi, pošto boli me... I mene isto boli želudac, tako da ćemo uzeti malo samo. A vi pogađajte igrice pa neće da vas boli.
Jo, brate, moguće da ni jednu igricu ne mogu da pobedim. Crven sam inače od so... Headshot. Šta je to? Sirius 7. Šta piše Sirius? Sija, šta je ovo ovdje, Peđa? Ovo ti je jedan onaj, ovo ne možda ne znaš. I šta, čekaj, ti si video bukvalno. Nisam video. Je li ratna igrica ili... Ne, ovo ti je, brate... RTS. Kao jedna igrica ovako za djecu, to možeš da kupiš inače ovako. Špigo, znaš ti šta je on napisao? Ajde, okreni. Ništa nisam napisao. Inače, Roblox. Jeste Roblox. Napisao! Šta mi je napisao Roblox? Jesu, napisao sam Roblox. A jadan. Dobro, ej, vidi ovako, aj, priznat ćemo ovo zato što sam ga ja bukvalno zezlo. Da, ne može to da radi. I on je obrisao. A inače, napisao stvarno bio Roblox. Stvarno sam Roblox i rekao da nisam igrao. Znam, znači, kako sam se setio ovo? Ali kupi nešto, kako ja ne znam. Znači, odmah set igrali sam cijelo kad sam bio kid. Ja mogu samo kao da kažem ko je, da napišem. Ja sam tačno, ja sam napisao na naše. Mogu ja? Jel' ovo? Jest. Vatra, voda, brate, kako se ne sjetiš? Vatra i voda. Oj, jedno od ciklovih igrica. Ja, ali ja sam napisao ovo vatra. Pravilno se zove Fire Boy and Water Girl. Jao, brate, odmah znam. Može. Tačno. Brate, jedna od omiljenih igrica. Omiljena igrica, bukvalno. Može dalje, može, može. Kako se ovo portal čuo? Ne, ovo je tačnije kada pobediš protivnika, brate. Može ovako. Jel ovo? Ne, Fortnite je ovo. Jeste! Jeste! Ja znam ovaj zvuk, brate. Ne igram ni LOL, ne igram ni Dota, taj Fortnite, tako da ono. Ja ću svoje pojesti, ona. Nemoguće, brate, nemoguće. Zvuk koji prvi put čujem u životu. Ovo ti je valje kad izgubiš ili kad pobediš u toj igrici. Odustajem. Ja odustajem. Brawl Stars. Nije ljudi lako. Ovo je neki kamion. Titanic. Titanic? Pirati sa Kariba. Eurotruck simulator. Ne, farming simulator. Farming simulator? Toko sam ga igrao, brate. Pa vidi se. Ja ne želim. Ja ne mogu više da jedem ljudi. Čviga nam daje neke... Ja nisam znao da ona zna za Farming Simulator. Tako da, skinite Matchmasters link u opisu.